ljudi koji su, čiji su slike tamo pozadnje, imate prilike i njih da vidite. Ono što je bitno da se zna i da se stavi akcenat na to da nekako Beogradsko udruženje za pomoć osoba sa autizmom je usamljeno preko 1000 ljudi. Država nekako ne obraća pažnju, mislim da je ovaj vid da učinimo i tu ćemo se da i u budućnosti učestvujemo u ovakvim sličnim akcijama. Hvala. Evo još jedan samo kratak da kažem sugestija. Beogradskog udruženja, svih članova Beogradskog udruženja, roditelja, osoba sa autizmom i da vam se zahvalim na ovom humanom gestu, jer nama je svaka pružena ruka dobrodošla i sad će naš drug. Bio sam u Južnoj Koreji, takmičio sam se u nordijskom trčanju na skijama na 50 metara i 100 metara i osvojio sam 2 srebrne medalje. Bravo. Ja ću samo iskoristiti priliku, još samo jednu stvar da dodam. Sportsko društvo, odnosno svi klubovi pod patronatom Crvene zvezde, nisu samo sportski kolektiv. To je svojevrstan pokret koji za sebe ima 3 miliona svojih sledbenika. Kada to kažem, mislim na navijačke. I čini mi se da nekako fokus po slici, u svakom trenutku me možete prekinuti. Krenut ćemo od pomoć osobama sa autizma. Jako je lepa simbolika ovog samog grba, znači bele zidine predstavljaju Beograd, beli grad. Galija rimska predstavlja dugovečnost i neke korene Beograda. Drugi put, to je to, otišlo je za neko 5000. Čekat ću vas posle da nemo. Portretom Katića. Sad svaka čast. Ovde 5000 dinara. Neće valjda Nelson biti taj prvi, čija će slika ostati nepravna. Dajmo ljudi, 5000 dinara.